Marika Antić, inače rođeni Banačanin, po duši Sremac, Mokrinac, rođeni Mokrinac Banačanin, po duši Sremac, o Sremu peva ovako. Širok Dunav, ravan Srem, čuvaj svete, ja idem. Sad sam Sremac, eto. To mi prokleto, ali to mi i sveto. Ima li Srema ako luda nema? Ima li Srema ako čuda nema? Ima li iče ako tebe nema? Ima li tebe ako mene nema? Spolja miran, iznutra nemiran, ja sam ona živa vatra koja tinja u glečeru. Nemoj, ženo, da me čekaš u ovome veku na večeru. Vratit ću se, ako bude da se vratim, ili ću žita svojom dušom da pozlatim. Kad ja kažem da se nešto mora, onda mora. Kad ja kažem da se nešto ne sme, onda ne sme. Početak sam one stare pesme koja štuca da smo nekog srca, koja tvrdi da smo mnogo ljudi. Jedino nam mozak nije baš svaki put u gostima. Poludi. A šta možeš kad se ne zna koliko smo sveci, a koliko ljudi? Kad sremujem, ja vekove čujem. Kad sremujem, a ja cveće kujem. Što se cveće za Sremcem okreće, namiguje, a kaže da neće. Hoćeš cveće, hoćeš. Jer uz mene živi se i onda kad se vene. Uđeš sa mnom u ćoravu stranu, sedneš sa mnom na šašavu granu, pa pristaneš, pa na mene laneš. Kako posle da na pola puta staneš, ženo, kuću moja? Ženo ratniče, ženo druže, ženo ljudeskalo, ženo majko moje dece. Pusti me da siđem noćas do šašinaca i odrem se u šašu i sve ruže. Pusti me da siđem do ogara i progara i rikom se jelenskom oglasim. Pusti me da pucam u mesece. Pusti me da nišanim u zvezde i jednu po jednu gasim. Pusti me da pijem, žena, crkva moja. Jer ja kad pijem, ja ispadnem nekako sam razlog ko raskrišće na Iriškom vencu ili ko devojačke grudi. Ja kad pijem, ja i nisam čovjek, nego flaša. U mozgu mi roj pčela poludi. A onda, kad poljubim usnu od bokala, pa otkrijam nogu od astava, pa kad krenem da sve preokrenem, pa zaljuljam kao klapom, šorovima zlatan zvonim, kako drugom, kad ni sebi neću, prnjom da se sklonim. Ravan Dunav, grbam Srem, teturam se, al ide. Trezan Dunav, pijam Srem, sve što ne smem, ja baš smem.